posle burne noći provedene u konverzaciji pojedinih ljudi i tako dalje. Evo, hvala Bogu, živi smo zdravi, tako da možemo u ovom momentu da pozdravimo sve naše najmilije. Nema ništa, samo ti kažem. Šta kažeš? Alo, brate, pusti me na miru, znaš. Ti skači, brate, tamo. Pa nešto viče da će da ubije neko, brate, tu se ja osjećam ugrožen. A bro, ne znam. Ja samo kažem, nemoj da se ubijete, brate. Neko će neko da ubije, brate. Ne hvala ti mnogo, brate. Tebe niko ništa nisam pitao, brate. Pričaj mene, Ti si šmeki sad, da? Ne, nego ti izađi na ulicu pa... Izvini, molim. Vidi, ti mnogo si znaš kao mangup, ti izađi na ulicu pa se bi tuci, bre. Ne znaš nešto priče, možete... Izvinit ćeš mi se posle. Pa dobro, nije problem, nego nemoj da ubijaš nikoga. Ne, ti propadi. Propadi te, boli. Šta se svi ubijaju ovde, brate, mili? Svako hoće da ubije, brate. Svi su jaki na jeziku, znaš. I na pljuvanju, brate, mili. Ti potpaljuješ. A? Ti potpaljuješ. A ne pa, kaže, ubiće nego. A šta se ti mešaš u to? Nemoj, ti si došao ovdje da nas... Pa ja pokušavam, da. I da ne potpaljuješ. Sada? Da, ne mogu da podnesem. Pa sinoć je počeo da psuje. Dobro, izađi, prošuti se. Pusti nas, stvarno ćemo se pobojiti. Pa to je, mislim, stvarno ako dođe do toga. Već sam ja kriv. Pa jesi jel potpaljuješ? Pa ko je potpalio? Jesi, da ti se... Nemoj, budi, daj, ne kako. Pa ja kažem isto sve, ja sam za to, ali... Pa nije. Ti si ti bar dolaziš od ovdje i znaš na što mi ličimo da. Pa, znaš na što ličite? Ja ti kažem, ti bar znaš, mi ne znamo. Osim ako nemaš zadatak. Kakve bre zadatak? Ne znam baš na da... Nemoj, ajde pijemo kaficu, od meni u kaficu, ajde gitarica, bro. Ti si jedina svetla tačka u energiji. Ajde, a ja hoću, meni se... Zato što ja sličim, brate, ubiće ga neko da izađe napred, majke. Zašto? Za ovo, molim te, aj ti, Jarane, Aj ti, Jarane, šta ti meni, Jarane, brate? Ma tebi i svakom pusti, Pa ne nemoj znam, ti sam meni, spavao, brate. a te moj mene ispirat mozak. Ja te pitam, brate, nemoj to, brate, ti meni ispiraš mozak. Mozak ne ispiraj, bogat. Ispiraj ti Ovo mozak. dobro gori. Jarane, spavao sam, a ti si došao ovako, a ne, znaš, mojnem ti tvojih šonfonerskih volova. Od kako si došao, ti poduplo udario. Aj, oči moje lijepe. Ajde, oči moje, isto lepe. Ma Jarane, to tamo gdje može. Ja stvarno volim. Šta ti je? Uduplu, ti si došao ovdje, Ama šta mi, dobro, a kako to tako? Šta A nemoj, pusti Jarane, sedi ja ustao, ti kapa, kažem, malo dobro. noćas, brate, će neko da nas ubije, bro. Da ovaj viče isto, jutros probudio se, ubiću nekog, brate. Aha, Jarane, ti baš ono, aj sjed, uzmi terapiju, fakat. Ti imaš problem, brate. Kako smo mi sad tek ušli 5-4 dana, što kaže Zorica, na tebe mogo se petljamo. Noćas je bilo malo incidentnih situacija na koje mi možda nismo navikli i onda sam bio ja onako prilično uzbuđen, tu je bilo neko vređenje vama tamo, ali u principu finalisti samo izvolite napred, pokažete svoje lice i onda će svi da glasaju za vas. A pijemo kafu, ajde. Evo, sad ćemo. Samo donesem vodu. A ne, brate, pusti to. Svi se nešto jaki su na rečima, nešto na nekoj priči. Kad budemo bili na ulici, mnogo zajebano, znaš. Hoćeš da idemo da bacimo džubro, brate? Posle će. Pa vidi, nemam šta, nemam. Ne bilo što se svađaju, brate, mili. Znaš? Gdje je druga kofa? Da, ti imaš priču s njim, halo. Oni ne znaju gdje. Može u kupatu. Šta pričaš s njim? Seve, dođi vamo, imam mozga. Ajde. Dođi vamo, bre. Ajde, idi, nemoj da ga nerviraš, šta ti. Šta pričaš s njim, bre? Pa dobro, beži me budala, bre. Ma ne bre, on kaže, Mileni, za tebe, tere. Šta ja šta radim? Ste lud, bre? Pa počeo psuje, počeo da viče, ubiću nekoga, ono. Koga? Kao i sad malo, bre. Pa šta radi ove noćas, bre? Pa, brate, je to normalno? Brate, normalno to, izvini, molim te, brate. Ja sam plašio bio noćas. Kaj me rođene? Ovo je Filić. Pa da.
Si viš da šta radio, brate? Ovo pokumo film, brate, skroz. A od čega, brate? Ne tebe ti interesuje. Mene ne interesuje. Neću više Sve se se mešati. mešaš, ja ti kažem kod drugaru. Ne, ja se ne mešam. Neću više, znači ja poručujem Pusti ih, neće. brate, još 3-4 dana imaju ovdje, pusti ih, da ih dijeliš ovo što, brate, pusti ih. Nemoj poslije imao se da se kajemo zbog toga. Što imam ja da se kajem, brate? Nemam što razloga da se kajem, oni treba da se kaju. To je strašno. Čuo sam noćas, kažem ti, neko dranje. Nabije ovoga kralja i cijelu srpski narod, Srbiju, naciju, na njegov debeli masni mađarski i kaže šta? Tako, brate, da sam više. Hoćemo poplinu vatru. Pa nego, šta ćemo? Hoćemo. Čekaj. Trebalo bi da napišem, ima još jedna tabla. Šta je rekao? Dovoljno je ovo. Ma, ovo ti je super. Sasvim. Kroz ovo se sve vidi. Sve, šta mu je kriva Srbija. Čulo se šta on rekao, ne moram ja to pisati. Čekaj, bre. Pa, pored nas toliko farmera. On to sve izgovara. Ali mi čutimo... Dobro, zato što može, zato što ne smije niko da ga udari. Ne treba da ga udari, mi smo trebali svi skočiti i doći ovde. Ja sam se probudio onako tokom noći i vidio sam nešto 5 minuta njelo, ja sam da kažem da stavim. Ja sam imao traume, druže. Oplašio sam. Ja spavam, čovjek mene psuje i proziva. Vidi, oni su pisali 3 mjeseca. Ja kad napišem jednom, to boli. Znaš, ja jednom kad napišem, to boli. Ja ne pišem 3 mjeseca, ja kad napišem jednom, to je tačka. Ja mislim, to Ovo je još jače. On, da se sjeti ovo, ovako da napiše. Si lud. Sad još ovo inteligenciju. Ne podcenjujem. Ovo nema herca, znam. Ne, ovo je on od jutra cijelo čeka sam. Prvo, pa nisam mogo noćas da ustajem. Nisam spavao. Zbudio sam. Mađari nisu firci. Zato što njemu Mađar kum, razumiješ? Prvo moju ličnost, posle povredio moje roditelje i posle povredio Tvoju celu zemlju. Srbiju i moju zemlju. Tako je. A šta piše ovdje? Uopšte ne želim da budem zajedno sa osobom bilo gde, u Pa istom šta prostoru. piše, vidiš koga čekam? Da. Pa ja ću se potpisati ovde. Ne treba ti da se potpiš, što smo mi svi. Farmeri, svi, tu smo svi. Ja imam 4 zemlje. Ajde što je uvredio mene, ali zašto da mi vređa zemlju? A i roditelje? I roditelji. To su dve A svetinje to koje je i on zabranjeno. uvredio. Da. Ne, to je Mario, tamo ti. A ja nijednu ružnu reč mu nisam rekao. Čuli ste, nijednu ružnu Molio si reč. Boga za njegovo zdravlje. Već sam celu noć molio Boga za njegovo zdravlje, pretpostavljam da mentalno nešto s njim nije u redu. Da, i da na pravi put ide. Apsolutno se slažem. A znaš koji mu je pravi put? Pa kući, bre.